Danas proslavljamo godišnjicu Galerije Novembar. Bilo je raznih izazova sa kojima smo se suočavali, ali smo nekako uspeli sve to da prevaziđemo i ostaje zaista samo najlepši utisak. Večeras imamo to zadovoljstvo da otvorimo samostalnu izložbu Selene Vicković i jako smo srećni da upravo sa tom izložbom proslavljamo i godišnjicu galerije. Pre samo godinu dana smo pokrenuli izložbeni program sa Anom Milenković, da nekako držimo taj tempo i nadam se da ćemo tome i uspjeti. Mi inače kreiramo program galerije godinu dana unapred, tako da za sada imamo već u planu isplaniran ceo program do kraja godine. Sljedeća izložba koja će biti nakon Selenine je samostalna izložba Tadeja Janičića, posle toga grupna letnja, pošto smo i prošle godine imali grupnu izložbu gde smo u stvari prvi put sarađivali sa Selenom. Što se tiče nekih drugih planova, kao galerija želimo da iskočimo i na neko inostrano tržište, tako da do kraja godine planiramo neki sajam umetnosti, ali puno drugih programa koji nam omogućuje da komuniciramo više sa našom publikom. Igračke, to je nešto poslednjih 7 godina u stvari što sam radila. To je nešto, nije sad poslednja serija, nego je to nešto što se stalno prepliče, pa budu i neke druge stvari, pa opet igračke, tako da, mislim, neke su nađene, neke su u bubuljacima, neke su moje bake, neke su moje prabake, neke su moje i to već ima dosta. I to je dosta davno. Mislim, imala sam ja neke izložbe u Parizu, Rimu, Kopenhagen, bila u Azerbejdžanu. Da, sa Selenom ja sarađujem već više od 10 godina i imali smo prilike i sreće da napravimo dve samostalne izložbe u Rimu. I uprkos tome što je to jedan umetnik, što se radi o umetniku koji nema svoje, da kažemo, ni tržište u Italiji, ona je privukla jako veliku pažnju, barem što se tiče Rima. Tako da, kad smo imali prilike da izlažemo njene radove, vrlo često su ljudi se slikali ispred izloga kad je bila Selenina izložba u toku. I postoji prosto jedan krug ljudi koji strašno poštuje Selenin i prati Selenin rad, tako da imamo, na primjer, jednu poznanicu koja ima toliko Seleninih slika da je u jednom trenutku rekla dosta, jer će ljudi misliti da to ja slikam, a ne Selena Vicković. Znači, išla čak i sa njom da vidim kako ceo taj proces, da kažemo kako ona nalazi te igračke i to su, mislim da na ta mesta na koje ona ide jako puno ljudi, ali samo ona je u stanju da vidi i prepozna, iskopa, da kažemo, te igračke koje su zaista neverovatne. Imala sam priliku zaista da budem sa njom na ne znam, Bubljoj pijaci u Pančevu, ali samo ona to može da vidi u trenutku, izvuče i... sad, kad se radi, da kažemo, o njenim slikama, znači kad odete u njen studio, onda vam je jasno zašto su te slike baš tako. Znači, to je čitav jedan proces odlaska, traženja tih objekata, pa onda kompozicija, kako ona to vidite vi sad. Ja tačno znam odakle svaki komponent ove instalacije, ali način na koji ona to postavi je zaista jedinstven. Pre svega, hvala ti na ovom komplimentu, umetnik, to je lepo za nekoga ko se dugo vremena nije bavio umetnošću da ga neko tako karakteriše, ali hoću da kažeš, jednom umetnik, uvek umetnik. Može i tako da se kaže. Biznis je došao isto kod mene kao neka vrsta umetničkog rada, jer je uvek uključuje mozak, što je na kraju krajeva umetnosti ipak najbitniji organ. Srce dođe samo kao podrška, a za galeriju sam se odlučio jer se pojavila mogućnost zapravo da jedan prostor u ovom gradu, od njega napravimo nešto drugo. Ja sam se rešio da napravimo galeriju iz prostog razloga što mislim da svako ko je bio umetnik, a onda se oprobao na kraju u biznisu i na neki način dužan da uradi nešto korisno za grad i zemlju u kojoj živi i za ljude sa kojima radi. Meni se galerija učinila kao korisno, nepretenciozno, a opet nekako značajno mesto
ako gledaš u dušu stacije, eto, to otprilike je bio i razlog. Pa mi smo se kad smo napravili ovu galeriju u novembru opredelili da naši, ajde da kažem, umetnici sa kojima ćemo najviše raditi budu zapravo mladi umetnici. Sad sticamo okolnosti, Selena je mlada umetnica, možda jedna od najmlađih koji su ovde ikada izlagali i po svom shvatanju života i po svom nekakvog energiji koji ima i po svojoj uvek znatiželji da uradi neke drugačije stvari. I u tom smislu ona je nekako bila prirodno završetak prirode jedne godine i polazak u drugu. Mi smo sad tu mnogo naučili, a čini mi se da ova Selenina izložba nam je kao neki sad novi početak u toj drugoj godini. Mislim stvarno da će izazvati, ja se nadam, mnogi ljudi da shvate kakvu umetnicu imamo svi u ovom gradu u Seleni Vicković. Mislim da je ona u ovih zadnjih par decine koliko radi ostala na nekako malo, možda zbog svog karaktera, možda i zbog načina kako se stvari vrednuju u senci nekih, neću kažem drugih umetnika, već drugih pojava, a mislim da u njoj imamo stvarno umetnika koji bi u celom svetu mogao da nas predstavlja na jedan začuđujuće lep i interesantan način.